koliko dobro, ja odmah da kažem da ćemo, da mi onda u tom slučaju smo negde oko cenzusa i borit ćemo se za cenzus i ja mislim da je to u redu. Neka oni pobeđuju sa po 30, 40 i 20-30%. Ja prihvatam da su u pravu, mi smo negde na ivici cenzusa i to je to. A da li ćemo ići na izbore, obavestit ću vas pre kraja septembra. Samo ih podsjetite na to, podsjetite ih na te procente i kad izbori prođu. A ja im unapred čestitam na izvanrednom rezultatu svima. Hvala.